Sidora. Samo trenutak, Mić, izvinite, Stanija je prva tražila reč. Želim da se nadovežem na ovu temu, uopšte neću sam da komentarišem. Hoću da kažem da postoje dve vrste žena koje su žrtve nasilja. Žene koje su zaista žrtve psihičkog i fizičkog maltretiranja i žene koje izazivaju da budu fizički i psihički zlostavljani. Ne. Da je Aleksandra žrtva ovde nasilja, ona ne bi... Samo sekundu, samo da završim! Znači, ona da je zaista žrtva nasilja od strane Vladimira, ne bi ga gazila ispod stola, ne bi izazivala i tražila da dobije to što je dobila. Ne podržavam što je Vladimir uradio, ograđujem se, ali... Profil žena kao što je Aleksandra izaziva i traži nasilje da bude prebijena od muškarca. I imamo situaciju njenu s polja gde smo čitali da je nju taj otac njenog deteta fizički nasrnuo. Ako se ova situacija što je bilo sa Vladimirom primeni na Čabarkapu, kome nije zabranjen pristup Aleksandri, znači imamo ženu koja izaziva da bude psihički i fizički zlostavljena i to ne podržavam. Žao mi je što je Vladimir odreagovao kako je odreagovao, sam će da snosi posledice, ali ovde pričam o ovom profilu žena i to ne podržavam. To je sve što imam da kažem. Hvala.